εκεί διεκό. Άμην. Σβέτη Μπόζε, σε τι κρέπει, σε τι πέσμα την εσμίλου είσαι να μας. Σβέτη Μπόζε, σε τι κρέπει, σε τι πέσμα την εσμίλου είσαι να μας. Σβέτη Μπόζε, σε τι κρέπει, σε τι πέσμα την εσμίλου είσαι να μας. Σλάβα, Ότσο η Σύνη, σε το Μεδούχο. И сада и увек и у векове векова. Амин. Пресвета Тројице, смилуј се на нас. Господа, чисти грехи наше, владико, проси беззаконја наша. Свети, посети и сели немоќе наше имене Твоја ради. Господе, помилуј. Господе, помилуј. Господе, помилуј. Слава Отцу и Сину и Светому Духу. И сада и увек и у векове векова. Амин. Отче наш кој си на небесима, да се свети име Твоје, да бъде царство Твоје, да бъде воља Твоја и на земји као на небу, хлеб наш. Насушни дај нам данас и опрости нам дугове наши, као што и ми опраштамо должницима својим и наведи нас у искушење, но избави нас од злога. Јер е Твоје царство и сила и слава Отца и Сина и Светога Духа, сада и увек и увек, ове векова. Амин. Богоспод, и јави ся нам благословен гряди во имја Господње, Бог. Господ, и јави ся нам, благословен гряди во имја Господње. Богородице прилежно, миње притецим грешни и смирени, и припадем покајани, зовуше из глубини души. Владичице помозио мене ми, лосердовавши почиси, а погибаем от множества прегрешени, не отврати Твоја рабиши. Ја во едину надежду имам и слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ниње и присно и во век и веков, амин. Милосердија двери отверзи нам, благословена ја Богородице надјејуши ся на тја да не помилуј, да дојде на ову воду очистилачко дејство, на Сучасене Тројице Господу се помолимо. Господи, помилуй, да буде ова вода надагне сваке противничке силе. Господу се помолимо. Господи, помилуй за овај град, за сваки град, крај и оне кои са вером бораве у њима. Господу се помолимо. Господи, помилуй. Јер си милостив и човеку љубив Бог и тебе славу износимо. Е, ја би волел овако. Da dođu deca da lomimo. Yeah.